Nakon novih informacija svi su ostali u neviđenom šoku, a maloletnik iz Beograda poginuo je sinoć oko 3 sata u Barajevu u ulici Sime Markovića. Kako telegraf.rs piše, on je pao sa krova, kola u pokretu na glavu. Njega je na krovu vozio također maloletnik star 17 godina, a upravljao je bez dozvole kolima marke Peugeot 307. Kako se nezvanično saznaje, imao je teške povrede glave od kojih je nažalost na kraju i preminuo. Maloletnik upravljao bez dozvole kolima marke Peugeot 307, a kako piše telegraf.rs, maloletnik iz Beograda poginuo je sinoć oko 3 časa ujutru u Barajevu, a ovaj užas dešavao se u ulici Sime Markovića, kada je pao sa krova kola u pokretu na glavu. Javnost nakon novih informacija ostala je u neviđenom šoku, pa tako javnost je i uputila apel da uvek budete oprezni i da uvek otvorite četvere očiju i da uvek pazite što radite, jer opasne stvari nikako ne smeju da se rade. Javnost je apsolutno šokirana, a kada je ova vest ugledala svetlost dana na društvenim mrežama, javnost nije prestala sa komentarisanjem, pa tako su komentari bili šarenoliki na društvenim mrežama gde je ova vest i ugledala svetlost dana.